stop. Vruća pita, hladna piva. Uf. Ovaj ti vjera ne mogu kod Nagiba tu kad ga zavuče ono. A, znaš pitu napravi? Kako ne? Pa, sve vrste pita. Pa, svaka. Majke, zeljanca. Da, nek si došla praznih ruku. Izvini, sljedeći put, majke. Moja, a? Sljedeći put dolazi. Sljedeći put, znači najavljuju se već. Čime? Odma. Tri. Donećemo tri različite. Nema, nema. Prste, zeljanca, da probamo sve. I burek, rekabu. I rekabu, norma, može, može. Pozdrav za Raju iz Minhena, želim vam što prije da vam ja dođem, a da vi možete doći isto kod mnoj, da to se otlučate. Idemo dalje. Se vabite. Što? Ništa. Ima li dobra škola za astrologiju kod nas? Pa vidi, ima na... Pazi, Novom Beogradu, Zemunu, oko Saše Imširgića, i on ima fakultet, institut, Nikolas Kepler, iako nisam njegov PR, ja volim mog kolegu. To je jako dobra osnova da bi se kasnije to nadograđivalo, radilo. Pazi, kao i svaka nauka, ti na fakultetu stekneš neke osnove i tako dalje. Zanatske stvari, da. Apsolutno, ali posle toga nadograđuješ. Međutim, jako je bitna ta osnova i u startu naučiti dobro teoriju. Jer mi to nismo imali, mi smo generacija samoukih. Astrologa, pa smo imali sreću da nam dolaze iz sveta veliki astrologi kao John Frawley, Nick Campion i sada nabrajam koje, gde smo vidjeli te rupice, neke sitnice u tim, gde smo bili tanki, to se nauči i onda je sve to jako jednostavno, ali opet kažem, čovjek to mora da voli, da osjeća i to je jedan stvarno specifičan posao. Mnogo, mnogo, mnogo. Stalna nadogradnja te neke literature. Pa mislim, vidi, ja kad bih rekao koliko sam para dao za neka nova znanja, mislim, rekli bi da nisam normalno, ali meni je to normalno i ja sam... To ti je u krvi. Ali vidi, dođe se do jednog nivoa, znaš, dođeš do jednog nivoa kada ti više znanje nije potrebno, nego to što znaš moraš da podigneš na neki... na neki profesionalni nivo, E sad, to može samo kad imaš dosta klijenata, kada mnogo radiš, ne može to sad čitanjem knjiga, već je to iskustvo i sudbina. Naravno, bez te sudbine nema ništa. Ja sam postao astrolog zbog jednog događaja koji se desi ujutru 4 sata pre 100 godina i neko me tad, neko slučajno, bez veze poznanstvo, mnogo, mnogo neobično, me navelo na sve ovo, neko je rekao, ja ti bi bio dobar astrolog, ja iz 62. Možemo li čuti tu čudu priču? Može li? U par, eto, u par. Pa ne, kaže, mislim, u poznanstvu u 4 ujutru, znaš kako to može da bude, mislim, u kafiću koji radi 24 sata. Ne znam to malo se. I ja sam jednoj devojci učinio jednu uslugu, ona je rekla, vidi, ja dajte ti uradi horoskop. Šta si u horoskopu, ja joj rekao, ona uradila i kaže na meni, ti bi bio dobar astrolog, ti si... 62. godište, imaš 5 planeta u vodoru i ti bi bio ludak. Znaj, mani me bre, ženo, ja sam iz drugih voda. I onda mi još neke stvari rekao koje ja naravno nisam verovao, međutim sve se tako izdogađalo. I onda sam opet sreo još nekog ko mi je isto to rekao za tu astrologiju i rekao, ajde da te ja naučim da ti to radiš. Pazi, u to vreme nije bilo kompjutera, mislim, to je 90. neka godina. Početak 90. kakvi kompjuteri, mislim, za astrološki programi. Nije internet postoje uopšte. I naučio sam i, s obzirom na posao neki koji sam radio, imao sam dosta, bio sam blizu izvoru informacija i molio sam da se igram. I onda sam, bukvalno, na tom nekom iskustvu, pazi, iz tih nekih situacija koje sam ja obrađivo i radio, izvlačio tu neku mudrost i znanje, kroz praksu, naravno. Posle sam to nadograđivao teoretski i imao sam jedno, kako da to nazovem. Meni je mama govorila da sam recimo rođen uveče u 17:30. Ja moj horoskop nikad nisam znao. I ja sam mislio da ja ne znam dovoljno da bi radio drugima horoskop. I stalno sam učio, kupovao knjige, išao tamo. A svi bili oduševljeni onim što im kažem. Kako meni ne mogu, znaš? I kad sam došao u Beograd, trebao sam dođem u Beograd da bi otvorio oči iz Novog Sada, uzmem izbor iz matične knjige i meni ne piše da sam rođen u 17:30, nego u 17:30. Uradim taj novi horoskop i onda u stvari vidim i koliko znam i što... Sve se uklopilo i... A znači tebi je nekako legenica u 4 ujutru prvi put napravila natalnu kartu u nekom kafeu? Ne, mi smo se upoznali, mislim, i to poznanstvo je meni bukvalno bilo skretnica u životu. I
Ja sam radio neki drugi posao, radio sam nekretnine u Novom Sadu. Međutim, ja nisam mogao da se bavim tim poslom kakve 5-6 ljudi dnevno juri za horoskop. Kako nisam? I onda sam... Ti sad radiš i nekretnine? Pošto znaš koliko stanova može podaš, mislim. Pa ne, vidi da ti kažem, to se radi da bi preživeo. Ja se bavim poslom, imam tu sreću da stvarno radim posao koji volim. Volim ljude, ja sam Vodolija. Mi Vodolija smo humanisti, altruisti, tako da... Znaš, ne postoji, da ti čitam poruke, razumeš, ne postoji veće zadovoljstvo kad ti neko kaže ej, rekao si mi tada i tada to i to, mislila sam da si lud, ali pazi, evo, od svega toga što ti rekao, sve se ostvarilo. Razumeš me, jer jako je nezgod, to je prokletstvo. Ti ti pričaš šta će biti, ovo te gleda i kaže, ovo nije kod kuće. Instinktivne osobe. I onda, kada počnu da se dešavaju ta stvar... Da se ostvaruju sve to. Da, onda, 011-3-06-3-466, Dušan Veličković se nama, ako hoćete i vi par nekih stvari, ako ono hoćete ipak inkognito da to ostane, Dušan Donja Crtica Veličković, na Instagramu imate... Ili Dušan Veličković, na Facebooku, naći ćete ga sigurno. Dobro, hoćemo jednog Tonija, hoćemo li jednog... A, nešto, može? Opet Tonija. Opet Tonija. Nema, to je, imamo tematska emisija, gotovo, otežili smo sad. Pa ne, mesec nas je odvukao na Dalmaciju. Svobuda sam zoru, s ciganima čeko. Autobiografska. Svobuda sam bio na nu i daleko. Idemo još jedno, lagano svirači. Nećemo još kući, tu je neću naći. Nećemo još kući. Tu je neću naći. Pričaju o meni, ne znaju polažu, ali ostati će pjesme, istinu da kažu. Zabluda, kad si već u tom fazonu, molim te. Zabluda, strofa, mora. A mora. Ne može zapškati. Možeš ti to, možemo mi to, možemo. Mesec je u znaku škorpije, to je njeno vreme. Samo za astrologa. Sve su posle bile kopije, bez vojne i neme. Kada zamislim je lik, na tren pretrne. I odluta putevima neki dan i dan. To magija je bila, naborana svila na njenim grudima. Ložiš njega, a ti ideš da pustiš glas. Je li Vodolija? Strašno. Ajde, sad, druga. A ljudima ja skrivam se i ne pričam o to. Jer kako da im objasnim, mada tuđa moja si, još se hranim i som zabludom. Bye.
zovem se i ne pričam o tom. Kako da im objasnim, mada tuđa moja si, još se hranim i svom zabludom. I tako. Žensko, evo, opet si pobjedila. Opet si pobjedila. Hoćeš? Aj prvo, kako? A če ona je ovdje gore onako, to niš? On je lud. Svi te mani, svi ti noci, svo bogatstvo, ovog sveta sve je prolazno. Mnogi dođu, mnogi prođu, pa se pitaš gdje su sada, šta i rade, kako im je sad. Ti bih htjela na brzinu, u visinu, da ti život odmah pruži sve. Ali ne. Ali vjeruj, zlato moje, ja te volim, znaj da tako stvari ne stoje. Iz tog ću ja, da čuvam na, da ponizi tvoj dobar glas. Opet si pobjedila, ljubav me pravi slabi, čemu si vredila, srce da zavara piće, pa da postane hrabar i lažno ti muški. Respekt. Hvala.